Naša sledeća govornica će da nam priča o nekim vrhunskim savetima, ja kako verujem, kako da menadžujemo timom, imamo tim i šta je to stvari što nas je Google naučio tome, tako da pozdravite Miju. Nikome ne pada dobra ideja dok ga juri tigar. Kako vama zvuči ova rečenica? Zanimljivo je da nikad nećemo saznati ko je bio toliko hrabar ovo da kaže Elonu Musku na jednom sastanku gde je on tražio pametne ideje. A ovo je zapravo priča o tome kako nas strah sputava da budemo kreativni, da budemo inovativni, da generišemo neka originalna rješenja. I evo odmah ću vam reći šta nas je Google naučio. Iako nije fair reći Google, jer zapravo ova priča je priča iz primenjene psihologije, koju je Google vešto ukrao psiholozima zato što su shvatili da tu ima nečega, a to je priča o psihološkoj bezbednosti, o tome da moramo da proteramo strah iz organizacija, iz timova, da bismo imali ljude koji su kreativni. Vi kada ste uplašeni, vi možete u principu da budete efikasni ukoliko radite neke repetitivne, dosadne poslove. Čak i to je pitanje, ali šansa postoji. Međutim, ono što nam neuropsihologija kaže jeste da mi ne možemo da budemo kreativni kad smo uplašeni, jer su tada doslovno blokirani oni delovi našeg mozga koji su zaslužni za generisanje kreativnih ideja. I ja ću danas sa vama da pričam o tom pojmu psihološke bezbednosti, koji sam počela u proteklih nekih 2-3 godine malo više da istražujem. Najjednostavnije rečeno, kada se osjećamo psihološki bezbedno u jednom timu ili u jednoj organizaciji, mi imamo uverenje da niko neće biti kažnjen ili ponižen, posramljen, ako postavlja pitanja, dovodi u pitanje status quo. Zapravo ovo je priča o tome da smo slobodni i spremni da pokrenemo teške teme. Šta to znači? Psihološka bezbednost, možda ste o tome malo čitali, to je sad onako postao prilično buzzword u biznis psihologiji, se često shvata kao taj neki romantični pojam gde ti ideš na posao i sve ti je lepo i baš ti je prijatno. Ne, psihološka bezbednost nije to. To je zapravo jedna atmosfera, timska atmosfera, organizaciona atmosfera u kojoj ste vrlo dobrodošli da kažete ono što možda niko ne bi rekao i to se očekuje od vas. Da budete hrabri, da adresirate greške, ono što su neki propusti, da budete to što jeste, to jeste i priča o različitosti, da prosto dođete takvi kakvi jeste na posao i da vas niko ne posramljuje, bilo da se radi o seksualnoj orijentaciji ili bilo kom drugom aspektu neke vaše različitosti. Tako da, mene kao psihoterapeutkinju i coaching psihološkinju je psihološka bezbednost vrlo zainteresovala, zato što se ona tiče dobrobiti na poslu i mentalnog zdravlja, što mene kao psihoterapeutkinju vrlo zanima, ali i toga koliko stvarno možemo da budemo hrabri da pričamo o teškim temama da bi se posao obavljao brže i bolje. Neki primeri koji imaju psihološku bezbednost, Google svakako o tome ću pričati, ali recimo tu vam je primer Pixar studija gde neki njihovi kreativni timski sastanci izgledaju tako što ljudi očekuju da će dobro da se posvađaju. Dakle, to je norma. Idemo na ovaj sastanak da raščerečimo ideju jedni drugih i očekujemo da će to da se desi, ego ostavimo ispred vrata i iznosimo svoje ideje i tražimo od drugih da budu čak i vrlo grubi prema tim našim idejama u koje nastojimo da se ne zaljubimo. E, tu bih malo da vam čisto učinim ovaj pojam opipljivijim, jer je rizik da psihološku bezbednost shvatimo kao tako neki apstraktan pojam koji se samo tiče dobrog osjećaja, a ovde se ne radi o dobrom osjećaju, radi se o visokim performansama. Psihološka bezbednost može da bude u nama i onda kažemo da je to psihološka sigurnost. Sad u to bih mogla da uđem malo dublje pa bi onda završila na Freudu, tako da ne želim da idem tim putem. Zašto se mi u svom telu osjećamo sigurno ili ne? To je tema za neku možda drugu prezentaciju. Ali kad kažemo psihološka bezbednost, to je ono što postoji između ljudi. I sad, kao što sam rekla, ja sam psihoterapeutkinja, pa ću iskoristiti i neke primere iz možda privatnog života. Kada postoji psihološka bezbednost, recimo, u partnerskom odnosu. Možda ste bili u nekim vezama koje su izvukle najgore iz vas
I verovatno niste mogli ni da zamislite da ćete se tako ponašati, kao da ste bili ono najgora verzija sebe, a onda vi isti takvi u nekom drugom odnosu rastete i razvijate se. E, to je priča o psihološkoj bezbednosti. Ja ista osoba, u jednom odnosu najgora, u drugom odnosu rastem i razvijam se. Ista je stvar za organizacije i za timove. Vi možete, recimo, da smatrate sebe vrlo kreativnom osobom, ali da u jednom timu ćutite i nikada ne govorite šta je to što mislite, a u nekom drugom timu koji ima psihološku bezbednost, to jeste ima tu slobodu da otvoreno kažete što mislite, vi jeste kreativna osoba. Znači, vi ste i u jednom i u drugom kontekstu kreativni. Vi imate taj potencijal, ali ga ne ispoljavate zato što vam sistem to ne dozvoljava. Zašto je ovo uopšte danas važno? U proizvodno doba stvari su bile vrlo jednostavne. Znači, ja završim svoj deo posla, neko preuzme i mi ni ne moramo mnogo da komuniciramo. Informaciono doba, ko ima informaciju, taj ima moć. Mi danas funkcionišemo u poslovnom kontekstu koji podrazumeva da 80% našeg rada je zapravo timski rad. Što znači da mi sad moramo da komuniciramo. Dakle, da bismo isporučili neki proizvod, da bismo završili neki projekat, mi radimo u timovima, a pošto radimo u timovima, mi moramo otvoreno da komuniciramo i to je razlog zašto je psihološka bezbednost postala buzzword. Zato što prosto je ranije možda i bilo moguće da ne pričamo, svako obavlja svoj deo ekspertize, ali danas naši poslovi su vrlo međuzavisni. I ovde zapravo dolazimo do jedne sjajne studije, ja kažem revolucionarna, iako nam je ona potvrdila ono što mi zapravo znamo. To je studija doktorke Amy Edmondson, koja je inače i napisala knjigu Fearless Organization i uvela pojam psihološke bezbednosti u primenjenu psihologiju. Šta je ona uradila? Ona je odlučila da u jednoj velikoj bolnici izmeri efektivnost velikog broja timova prema nekim objektivnim parametrima, ali i prema tome šta ti timovi kažu subjektivno, kako njima ide njihov posao. I zato je doktorska studija, to je jedna onako velika studija, koja je njoj u prvoj fazi istraživanja pokazala da najbolji tim koji je dobio najbolje mere što se tiče efektivnosti i onaj koji pravi najviše grešaka. I sad ja sam nedavno radila svoju doktorsku studiju i znam koliko je to baš teška situacija. Nađite se na ivici laganog nervnog sloma kada ne dobijete ništa od hipoteza koje ste postavili. Pretpostavljam da se to isto desilo Amy Edmondson, jer nije imalo nikako logike da najbolji tim bude onaj koji pravi najviše grešaka. Ona je uvela ono što se zovu slepi istraživači u metodologiji psiholoških istraživanja, dakle ljudi koji ne znaju ništa o njenoj hipotezi, da krajnje nepristrasno opet izvrte čitavu tu analitiku i statistiku i opet izađu sa tim koji tim je najbolji. Ispostavilo se da je najbolji onaj tim, ne koji pravi najviše grešaka, nego koji najviše razgovara o greškama. To znači da svi ti timovi prave greške, ali da je najbolji onaj koji zapravo ima otvorenu komunikaciju, onaj tim u kome su ljudi toliko slobodni da prave ono što vjerovatno neki od vas znaju, takozvane retrospektive, da sednu i da vide šta to njima sve nije išlo kako treba i da iz toga zapravo uče, jer to znamo, čuvena floskula, na greškama se uči. I šta se dalje desilo? Ova studija je negde onako ostala zaboravljena, kako to često biva sa akademskim stvarima, ali je objavljen članak u Harvard Business Review i taj članak je bio vrlo važan za vođu jednog projekta koji se zove projekat Aristotel, to je Googleova studija. Google je 5 godina pokušavao da utvrdi šta jedan tim čini izvanrednim. Zašto jedan tim daje vrhunske rezultate, a drugi je prosječan? I sad, oni su, pazite, 5 godina je dugo, pokušavali razne varijable da unesu u tu idealnu kompoziciju tima. Pa su pokušavali da iskombinuju dovoljno ekstravertnih i introvertnih osoba. Da naprave da ih usklade po obrazovnom backgroundu. Porodični ljudi, single ljudi, muškarci, žene. Znači sve što je moglo da im padne na pamet da će jedan tim da učini idealnim, oni su to kao neki recept, kao da su pravili neku tortu, pa ajmo malo ovog, malo onog, da vidimo šta će zapravo učiniti jedan tim izvanrednim. I tako 5 godina ništa. Ni do čega nisu došli, dok vođa ovog projekta
nije pročitao članak Amy Edmondson o kojoj sam govorila u Harvard Business Review i pomislio, ajde da merimo i psihološku bezbednost. Ajde da vidimo da li to pravi razliku. I šta se ispostavilo? Verovatno možete zamisliti da Google je vrlo strog kad pričamo o selekciji. Znači, to su neki briljantni pojedinci, top performeri sa fenomenalnim portfolijom, znači ne možeš baš lako da uđeš u Google. I sad imamo sve te fenomenalne, briljantne pojedince, imamo dva tima, jedan tim ima psihološku bezbednost i to je vrhunski tim. Drugi tim nema psihološku bezbednost i to je prosječan tim. Šta nam je ova studija pokazala? Da imati potencijale i koristiti ih nije isto. I ja kada sam ovo čitala, shvatila sam koliko i zapitala sam se koliko HR menadžeri koji se bave selekcijom, koji toliko jure vrhunske top performere, da li kad ih zaposle im obezbede i atmosferu u kojoj zapravo ti ljudi mogu da iskoriste svoje potencijale. Jer džaba vam ako vi imate neki vrhunski talenat, vidimo to ovde, u psihološki nebezbednoj atmosferi vi ga nećete ispoljiti, i bez obzira što su to briljantni pojedinci, taj tim će zapravo biti prosječan tim. I sad se zapravo postavlja pitanje zašto onda svi timovi nisu bezbedni i kako se mi uopšte ponašamo u nebezbednim timovima. Ono što najviše zapravo radimo, mi pokušavamo da se uklopimo. I to vam je ono kada kažu kao da li ste culture fit, što je divno i treba da radimo na tome da kreiramo kulturu, ali u nekom trenutku skliznemo u to da potpuno gubimo na svoje autentičnosti, da pokušavamo da se prilagodimo, dodvorimo, postanemo nametljivi. Suštinski nema autentičnosti kada nema psihološke bezbednosti. A zašto sve to radimo? Pa ovo je zapravo priča o egu. Mi, kad se ne osjećamo bezbedno u jednoj sredini, mi nastojimo da izbegnemo da ispadnemo ovakvi ili onakvi, i dok upravljamo tom sobstvenom impresijom, da li ću se dopasti, da li se neću dopasti, kako će me percipirati, da li ću ispasti kompetentan ili ne, mi prestanemo da postavljamo pitanja, da dozvolimo ranjivost na poslu, zamislite to, da dajemo ideje i da kritikujemo status quo. Šta je zapravo opasnost niske psihološke bezbednosti? Ja sam mnogo godina ranije, pre nego što ću da se potpuno fasciniram ovom idejom, čitala jednu knjigu koju vam toplo preporučujem, zove se Black Box Thinking, kod nas je i izdata, zove se Crna kutija, gde sam na vrlo dramatičnim primjerima uvidela šta je zapravo ova opasna tišina. U toj knjizi možete da pronađete recimo primjer medicinske sestre, koja je u jednom intervju kasnije, nakon smrtnog ishoda koji se desio greškom lekara, kada su je pitali, ali evo vi kažete da ste znali šta treba da uradi hirurg i da ste mogli to da mu sugerišete, ali šta vas je sprečilo? Ona je rekla, pa kako ja bilo šta da mu kažem kada je on autoritet? I kad pričamo o zdravstvenom sistemu, sad opet ne bih da odem daleko, ali ono što znamo i što nam ta knjiga pokazuje jeste da se ona najsporije, najtromije razvija upravo zbog toga što se greške guraju po tepih i što se autoriteti ne dovode u pitanje. Psihološka bezbednost je atmosfera u kojoj je sasvim okej da dovedete u pitanje autoritete. Autoriteti, to jest lideri, su oni koji zauzimaju poziciju da nešto ne znaju, koji ne postavljaju pitanja da bi vas naveli da vi date odgovor koji oni žele da čuju, nego koji su stvarno voljni da kad postavljaju pitanja nešto i nauče. Vrlo jednostavan primjer toga, mislim, ja ih imam mnogo jer mi u Sinergija centru nastojimo da razvijamo psihološku bezbednost i da nema te opasne tišine. I recimo primjer gde ja pišem sadržaj za neki kopi za jedan naš letnji program, gde napišem da sam doktorirala na temu liderstva i tako došla na ideju da napravimo taj program, na što meni moja draga saradnica Saška ovde koja sedi kaže, izvini, ali stvarno nikoga ne zanima što si ti doktorirala. Reci ljudima šta će oni da dobiju iz tog programa. I sad kako da vam kažem, mene kao liderku nije mi to pravo jer ja sam ponosna na svoj doktorat, ali sam otvorena i često psujem psihološku bezbednost, ali sam otvorena da čujem jer znam da tu ima nešto da se nauči. Opasna tišina, dramatičan primjer je ovaj koji sam vam dala iz zdravstva, ali simpatičan primjer je recimo avioindustrija, gde kopilot opet na nekoj retrospektivi kaže da je znao što treba da se uradi da ne dođe do avionske nesreće u kojoj su srećom svi ostali živi. I pitaju ga, pa zašto niste rekli?
Pa kako ja da kažem pilotu, mislim oni glavni, i šta oni urade? Uvedu trening asertivnosti za kopilote. Dakle, kada smo otvoreni da pričamo o greškama, kada kreiramo atmosferu psihološke bezbednosti, tada kreiramo prakse koje zapravo mogu da preveniraju greške, jer mi dobro znamo da kada ih guramo po tepih, one se ponavljaju. E sad, psihološka bezbednost, kao što sam rekla, nije taj neki romantični pojam u kome se svi osjećamo lepo, to je priča o odgovornosti. Tako da se ne radi o tome idem na posao da se osjećam lepo, to je poželjno, radi se o visokim performansama. I kada sam se pitala da li će biznis uopšte biti zainteresovan da čuje jednu ovakvu temu, shvatila sam da verovatno hoće, možda ne zato što su zainteresovani za dobrobit zaposlenih, ali sasvim sigurno jer su zainteresovani za vrhunske rezultate. I kad sam malo više izučavala ovu temu, uvidela sam da većina nas funkcioniše često u zoni komfora. Ovde možete da vidite da je zona komfora ono gde se osjećamo psihološki bezbedno, dakle slobodno možemo da otvoreno pričamo, nekako smo svoj na svome, ali nemamo baš veliki stepen motivacije i odgovornosti. I da me ne shvatite pogrešno, to je sasvim okej. Znači, ako čitate malo popularnu psihologiju ili vam izleću citati na Instagramu, znači, popularna psihologija je bukvalno proterala zonu komfora iz našeg života kao da je najveće zlo. Ja bih rekla da je zona komfora sasvim okej. To možda nije zona u kojoj ćemo mi dati vrhunske rezultate, ali je okej. To je ona zona u kojoj se osjećamo dobro u svojoj koži. Ono gde, međutim, nastaje problem je kad smo u zoni apatije. To je ono gde niti imamo psihološku bezbednost, niti osjećamo veliku motivaciju i odgovornost. Ja kao konsultantkinja ne radim sa mnogo organizacija, u stvari da budem iskrena, nikad se nisam srela, niti me angažovala organizacija koja je u stanju apatije, gde niti ima psihološke bezbednosti, niti ima odgovornosti. Vrlo sam radoznala da čujem vaše iskustva. Jedino koje mi je onako blisko kad pričamo o apatiji je iskustvo koje sam imala pre možda nekih 3 godine kada sam otišla u poresku upravu da mi objasne zašto su mi tako napresno utrostručili porez. I onda mi je jedan inspektor rekao idite kod drugog inspektora, drugi inspektor kod trećeg, to je tako trajalo neko vreme i svi su mi rekli jednu te istu stvar. A to je da je kriva aplikacija. I ja sam se onda pitala šta se to desi i koje je to apatično stanje u kome mi digitalizujemo neke procese pa onda okrivimo aplikaciju i ništa po tom pitanju ne uradimo. E to je zapravo stanje apatije. Neke stvari se inoviraju, mi se osjećamo ugroženo, ne preuzimamo odgovornost i onda je ko kriv aplikacija. Tako da, eto, možda je to najbliže što imam od primjera kad pričamo o zoni apatije. Ono što mi je međutim vrlo poznato, to je zona anksioznosti. Mnoge organizacije sa kojima sarađujem su u toj zoni gde postoji visok stepen odgovornosti, rokovi, pritisak, hajde sada, hajde brže, a nema psihološke bezbednosti. Ono gde mi želimo da budemo, to je zona učenja, to je zona inovacija, kreativnosti, vrhunskih rezultata, koja jedino može da postoji kada se ljudi osjećaju psihološki bezbedno, ali se i tekako osjećaju pozvanim da budu odgovorni za to što rade. I kada ima psihološke bezbednosti, ima veće inovativnosti, ima timskog učenja, ima većeg kvaliteta rada i ima mentalnog zdravlja. I ovdje ću ponoviti da mene to vrlo zanima, jer je psihološka bezbednost spoj onoga što smatram da je presudno važno za svaku osobu koja ide na posao, a to je da bude mentalno zdrava na poslu i da daje vrhunske rezultate. Da ovo ne bi ostalo na nivou nekog apstraktnog pojma, ja ću vam malo više ispričati o tome kako se mi bavimo psihološkom bezbednošću u Sinergija centru, gde smo se pridružili Fearless organizaciji na globalu da promovišemo ovaj pojam. Tako da mi se zapravo bavimo merenjem psihološke bezbednosti i to kako. Kako mi u stvari merimo i kako uopšte osjetimo da li nje ima ili nema u nekom timu ili u organizaciji. Koristimo upitnik koji ima 4 dimenzije i ovdje zapravo vidite šta konkretno psihološka bezbednost jeste. To je inkluzivnost i različitost, ali ovdje ne mislim samo na inkluzivnost i različitost u smislu nastojimo da uvedemo rodnu ravnopravnost, LGBTIQ+ prava, to da se porodični ljudi osjećaju ok, ali da se i single ljudi osjećaju ok. Znači, to su, već sad bih rekla, neke opšte stvari, meni bi, mada to nije slučaj, to trebalo da se podrazumeva. Ovdje mislim i na tu slobodu
da sve što je drugačije se prosto kaže. Što je usko povezano i sa ovom otvorenom komunikacijom o kojoj ću reći, uskoro nešto više, ali je suština inkluzivnosti i različitosti da vi zaista šta god da doživljavate kao neku svoju varijaciju, apsolutno se osjećate da je to okej i da je dobrodošlo. Stav prema riziku i greškama znači da vi nemate na zidu rečenicu koja kaže naša vrednost je da brzo padamo i još brže ustajemo i sve te razne floskule vezano za greške, nego da vi zapravo imate protokole kako se priča o greškama. Tu su sjajni primjeri koje pronalazim u knjizi Fearless Organization, recimo failure parties. Dosta radim sa inženjerima, u stvari najviše, pa mi je jedan simpatičan primjer, recimo i sahrane za prototipe koji nisu opstali u kreiranju, recimo, nekog softvera i onda se oni okupe, prikažu te prototipe i kažu stvarno si bio dobar prototip, ali eto nisi poživeo, svašta sam od tebe naučio. Dakle, to su sad razni neki kreativni načini, ne moraju svi biti tako kreativni, to može da bude sastanak jednom mesečno gde nominujemo greške, svoje i tuđe, i sve ono što smo iz toga naučili. Jedan možda simpatičan, mada nama nije bio ni malo simpatičan, primjer od pre par godina je jedna ozbiljna greška i propust koji smo mi napravili u Sinergije centru. Imamo naš podcast koji se zove Otvoreni razgovori, koji pokriva razne teme, i psihoterapijske teme, i poslovne, i ljubavne. I pričali smo o tome zašto ljudi varaju. Obećavam da ovo neće da sklizne u priču o aferama, ima poentu, samo ostanite sa mnom. I sad kao tu imaju razni autori i autorke koji pričaju o tome zašto ljudi ulaze u afere. I moja koleginica koja je partnerska psihoterapeutkinja je bila moja sagovornica i ja sam je pitala dobro zašto ljudi varaju. Ona je rekla pa to je ponekada jedini način da se osjećaju živim. To kažu u raznim nekim istraživanjima koje su rađene na tu temu. I mi, pošto volimo da promovišemo naše otvorene razgovore, potpuno moje koleginice koje su se time bavile u to vrijeme izvuku iz konteksta tu njenu rečenicu, stave njenu veselu sliku, dole citat, afera je način da se ponovo osjetite živim, praktično dođite u Sinergije centra da vas naučimo kako da varate, to je bukvalno na tom nivou izgledalo. Hvala Bogu, pa nije dugo bilo na društvenim mrežama, mi smo to vrlo brzo skinuli i nakon toga uveli protokol kako ćemo da, mislim sad vama ovo vjerojatno zvuči kao banalna greška i vrlo glup propust i jeste, ali smo mi vrlo brzo uveli protokol kako pravimo te filtere, u stvari kritičke filtere, šta ide, kako ide, šta kad se izvuče iz konteksta i slično. Dakle, pričati o riziku i o greškama znači to ustanoviti kao pravilo, a ne kao vrijednost koja piše na nekom zidu. Otvorena komunikacija, mnogo se priča o feedback kulturi, da li imamo feedback, da li nemamo, kako izgovaramo feedback. Otvorena komunikacija znači ne samo to kako vi dajete feedback, mnogo više koliko ste spremni da prihvatite feedback. Jer razlog zašto ljudi ne daju otvoren feedback je zato što se i sami toga plaše, pa u onoj meri u kojoj podcenjuju sopstvene kapacitete da se nose sa kritikom, tako isto štede i druge. Zanimljiv, recimo, primer, i tu se također spominje psihološka bezbednost u knjizi No Rule Rules o Netflixu, je recimo model njihovog feedbacka koji kaže feedback mora da bude zasnovan na dobroj nameri. Ja sam pomislila to je divno, ali dobra namera je toliko subjektivan pojam, kako ćete vi to sada operacionalizujete, šta to zapravo znači. Da bi oni rekli, dobar feedback je onaj koji služi drugoj osobi, a ne vama da se vi sad malo izduvate da vam bude lakše. I konkretno dobar feedback, čak i ako je vrlo negativan, okej je, dokle god ta osoba taj feedback može direktno da prevede u cilj. I tu zapravo vidimo da otvorena komunikacija opet treba da bude pravilo i kako kažu ljudi iz Netflixa, to je vaša odgovornost. Dakle, ako vi imate ideju kako neko može da poboljša svoju performansu, to više, ta ideja više ne pripada vama, ona pripada kolektivu, pripada toj osobi i vaša je odgovornost da to iskomunicirate. I spremnost da zaista pružimo pomoć jedni drugima, koliko se negde u svojim timovima osjećamo da možemo jedni na druge da se oslonimo. Ovo su četiri dimenzije koje mi merimo kroz razna pitanja i to je ono što zapravo možete da osjetite u jednom timu i jednoj organizaciji kako biste procenili da li tu zapravo ima psihološke bezbednosti ili ne. I na kraju volila bih sa vama da podelim jedan pojam
koji je mene dosta nekako okupirao i to jeste tema, sad konačno smijem da spomenem doktorsku disertaciju, jer sam doktorirala na temu samoefikasnosti, zato što se stalno pitamo ko su ti top performeri. Top performeri su oni ljudi koji su samoefikasni, uskoro ću reći šta to znači, a oni mogu da postoje samo u psihološki bezbednoj klimi. Znači, u psihološki bezbednom timu ili organizaciji. E sad, samoefikasnost je, za razliku od tog opšteg samopouzdanja koje se danas vrlo plasira u popularnoj psihologiji i apsolutno ne znači ništa, jer to da li ste vi samopouzdani ili ne, to je kao da ste rođenjem dobili neku vrednost, pa sad, eto tako, super ste ako ste samopouzdani, ali je to vrlo generički pojam, za razliku od samoefikasnosti koja podrazumeva veru u sopstvenu sposobnost da ćete uspešno da obavite određeni zadatak. To znači da ja danas imam samoefikasnost po pitanju izlaganja na temu psihološke bezbednosti, ali nemam samoefikasnost u vožnji ili u kuhinji, jer to prosto nisu iskustva koje ja imam. To znači da mi možemo da imamo onoliko samoefikasnosti koliko imamo iskustava u koje se upuštamo, što je za mene vrlo važno, jer mnogi ljudi koji mi dođu, bilo na psihoterapiju ili coaching, kažu ja želim da verujem u sebe. Znate, to je onaj najgluplji savjet koji dobijemo, veruj u sebe i onda će sve to super da se desi, što je isto opšta i generička stvar. Samoefikasnost kaže da ti uopšte ne moraš da veruješ u sebe da bi se upustio u određena iskustva i postepeno razvijao uverenje da ti možeš taj zadatak, ali mnoge druge ne znaš i dalje i to je sasvim okej. Okay. I ova ideja dosta pomaže mnogim ljudima koji su poverovali u tu glupost da moraju da veruju u sebe, jer onda kažu, pa dobro, to znači da ja ne moram da verujem u sebe da bi razvio samo efikasnost, recimo, u prezentovanju. I ja kada im kažem upravo tako, njima se to sviđa i onda u nekom trenutku možda i razviju neku veru u sebe, ali to je skup više različitih samoefikasnosti. E sad, zašto je ovo važno? U organizacionom kontekstu, samoefikasnost je važna u načinu kako reagujete na neke stresne događaje. I ajde sad recimo da zamislimo, i ovo je jedna studija koja se meni mnogo dopala, jer se zove Burnout and Engagement are Twins, i govori o tome da kada se nađemo u jednoj psihološki bezbednoj organizaciji koja prolazi kroz krizu, i zbog te krize imamo neki prosto overload, puno radimo i tako je neko vrijeme. Kada izmerite samoefikasnost kod recimo 100 menadžera i 50 ima visoku samoefikasnost, oni će taj kontekst u kome se nalaze percipirati kao izazov. Samoefikasnost, to su kao neke naočare koje stavimo kroz koje vidimo šta nam se dešava i pošto imamo visoku samoefikasnost, to jest visoko izraženo uverenje da mi možemo se nosimo sa stresnim okolnostima, mi smo zapravo u engagementu. Povećamo napor da obavimo određene zadatke. Nasuprot niskoj samoefikasnosti, koja kreira taj doživljaj da smo u pretnji i onda se više borimo protiv stresa nego što se bavimo strategijom kako da određene poslove obavimo. I završavamo u burnoutu. Meni je ovo bilo vrlo zanimljivo zato što samoefikasnost znači da prosto u istom kontekstu različiti ljudi u zavisnosti od svoje samoefikasnosti mogu potpuno različito da reaguju. Također mi je bilo drago kada sam ovo istraživala jer sam konačno skapirala onu čuvenu korporativnu floskulu od koje mi se diže kosa na glavi, a to je dođi mi sa rješenjima, nemoj da mi dolaziš s problemima. Ili se sve uvek zove izazov, a nikada ne pričamo o problemima. Samoefikasnost je upravo to uverenje koje imamo, koje nas postiče da stvarno stvari vidimo kao izazove, a ne da to koristimo opet kao neku floskulu, a da suštinski zapravo ne znamo šta to znači. E sad, nas psihologe uvek pitaju je li imate neki recept, savjet, nešto na brzaka da nas posavetujete, i ja obično to nemam. Ali evo danas imam 4 načina kako mi možemo da podstičemo samoefikasnost kod sebe i kod drugih. I tu imamo nekoliko decenija istraživanja iz socijalne psihologije na temu samoefikasnosti koje nam kažu da kada razvijate samoefikasnost u određenim domenima, vi se prosto bolje nosite sa izazovima i zaista u nekom trenutku postanete ti top performeri kao što sam i rekla na početku. Ali kako? Potrebno je da se upustite u konkretno iskustvo.
to znači ne moraš da veruješ u sebe, ali moraš da probaš. I onda iz tog iskustva postepeno učiš. Drugo je učenje po modelu. To znači da moramo da pronađemo neke inspirativne uzore. To ne moraju samo da budu ljudi u kojima čitamo, to mogu da budu ljudi oko nas koji nas na neki način inspirišu. I treba, treća stavka, od njih da tražimo feedback. To je ovo ohrabrivanje i usmeravanje. Dakle, mi ne možemo da znamo kako nam nešto ide ako nismo tražili feedback na osnovu koga smo onda nekako modelirali tu svoju aktivnost. I poslednje što je meni kao psihoterapeutkinji vrlo važno jeste da u svemu tome ne smemo da zaboravimo da brinemo o sebi, ali da i to takođe mora da bude istinska briga o sebi, a ne opet neka kozmetika. U smislu, ono, naučili ste i pročitali ste da uspešni ljudi ustaju u 5 ujutru, pa onda i vi ustajete u 5 ujutru, ali se suštinski ne bavite sobom. Dakle, tu stvarno mislim na jedno posvećeno bavljanje sopstvenim mentalnim zdravljem. Ove 4 stavke sam pronašla u radu sa svim izuzetno uspešnim ljudima kada sam ih pitala kako ste vi to uspeli. To sam pronašla i kod svoje ćerke sa 4 godine kad je došla sa časova plesa. Kad mi je prvi put, i to mi je onako vrlo ostalo upečatljivo, rekla, e, mama, vidi kako meni ovo dobro ide. I onda sam se zapitala, aha, evo ga neko zrno samoefikasnosti u tom plesu koji je ona učila, a kako? Upustila se, iskustveno učenje, ide na časove, ima uzora, učenje po modelu, učiteljicu koja je pokazuje, gleda i dobija feedback od nje i u svemu tome se dobro zabavlja. I sad, to su deca, ali je ista stvar i sa odraslima, da biste u nečemu vi stvarno bili top performer, vi prvo morate da budete na dobrom mestu. To je ono što ja često kažem svojim klijentima kada mi govore, ali nisam se dovoljno potrudio, nisam dovoljno dobar, moram više, moram bolje. Ja ih pitam, dobra, da li ste vi uopšte na dobrom bezbednom mestu? Jer na psihološki nebezbednom mestu vi ne možete da date vrhunske rezultate. A vrhunske rezultate možete da date ako ste na dobrom mestu i radite ove 4 stvari. Tako da, imati vrhunski tim je, kao što vidite, ozbiljan posao. Ja često kažem da je neophodno da svi idu na psihoterapiju, pristrasna sam, znam, ali zaista verujem da moramo da budemo vrlo samosvesni da bismo kreirali psihološki bezbednu atmosferu, a onda potom da bismo praktikovali ove 4 stvari da bismo zaista bili izvanredni u tome što radimo. Hvala vam puno, vrlo sam radoznala da čujem vaše razmišljanje, uvide i refleksije. Pozdrav, hvala na divnom predavanju i na tvojim podcastima koje nama iz HR-a stvarno znače. Ja bih htjela da pitam vezano za psihološku bezbednost, ajde kažemo on-site teams, remote i hybrid, posebno u IT-u, kako znači psihološka sigurnost utiče na ova 3 environmenta, to je jedna stvar. I drugo pitanje je, sada imamo čuveni povratak on-site, posebno u ovim modelima gdje imamo hibrid opciju. Šta je neka tvoja preporuka iz iskustva i šta je optimalno rješenje? Hvala. Da, hvala na pitanju. Da, ovo je dosta kompleksno pitanje i neću vam dati popularan odgovor. Velika odgovornost za to da li ima psihološke bezbednosti u bilo kom timu i u bilo kom kontekstu sad, da li rade uživo ili se susreću online s različitih krajeva sveta, zavisi zapravo od lidera i od toga koliko su oni stvarno posvećeni tome da ovu atmosferu stvore. I tamo gde imamo lidere koji su se na ovu temu nekako senzibilisali, oni će pronaći kreativne načine kako da uključe i one koji možda malo štrče, kako da pomire kulturološke različitosti, jer to što su oni na različitim krajevima sveta nije samo što fizički nisu prisutni, nego kako se tretira potpuno različit jezik, ne mislim samo bukvalno jezik, nego to kak politika, pristup poslu i slično. Tako da uvesti psihološki bezbednu atmosferu u jedan ovakav kontekst, ja bih rekla da je neophodno, jer rekli smo da jedna od dimenzija jeste različitost.
I to zavisi od lidera. Ja to kad kažem liderima, njima se to ne sviđa s razlogom, zato što mislim da i oni koji nisu lideri treba da budu senzibilisani i da nekako budu hrabri da kažu, ej, kao mi se ne znamo, srećemo se jednom u 100 godina, nikad nismo sedeli zajedno, da li vi stvarno mislite da je to dobar kontekst da mi damo vrhunske rezultate? Tako da, kao što rekoh, nemam jednostavan odgovor. Mislim da je na liderima najveća odgovornost, ali recimo imala sam primere nekih mojih edukantkinja koje prolaze kroz našu edukaciju iz psihološke bezbednosti, koje nisu tim liderke, ali su se toliko nekako bile zrazile ovim pojmom da su razvile neku hrabrost da adresiraju ovakve teme kao što si ti ponudila. Ja bih ovdje još dodala jednu stvar, da ti si rekla da si iz IT-a. Ono što smo mi naučili u protekle 3 godine uvođenjem psihološke bezbednosti u biznisu Srbiji je ista lekcija koju sam ja naučila kao psihoterapeutkinja. Kad radite kao psihoterapeut, na psihoterapiju vam dođu neki fini ljudi, samosvesni i normalni, svesni da treba da rade na sebi, zbog onih nenormalnih koji nikad neće da dođu. Mislim, to je anegdota i fora, ali je prilično istinita. E, ista vam je stvar sa organizacijama u Srbiji. Ljudi koji su došli kod nas i rekli ajde da uvedemo psihološku bezbednost u naše timove, su uglavnom bili ljudi iz IT-a kojima to suštinski nije bilo potrebno. Mi kad smo merili psihološku bezbednost od 100%, oni su imali 70-80%, što je dobro, znači tu ima prostora za usavršavanje, ali to je već i relativno bezbedna atmosfera. Tako da kod vas, bilo da ste psihoterapeut ili konsultant, nažalost, to je moja najveća frustracija, nikad ne dođu oni kojima to stvarno treba, nego onima koji već rade na sebi, bilo da su pojedinac ili organizacija. Ja moram da prekidam ovdje, da bismo stigli na sljedeće. Jedan aplauz, molim. Hvala vam.